Kako se ja posle Nine da privučem pažnju slušalaca i da je zadržim? Pa recimo ovako. Sehr geehrte Kollege und Kolleginnen, lass uns Gott hilft, dass der heutige Tag der Tag der Fröhlichkeit, Gesamtheit i tako. Ali und so weiter, jel? Zamislite sad da sam tu rečenicu naučila da kažem na japanskom. Kako bi to izgledalo? A značilo je ovo, uvažene kolege i koleginice, neka nam Bog pomogne da današnji dan bude dan radosti, zajedništva i napretka, a sve za dobrobit dece sa kojom radimo ili ćemo tek raditi. U svakom slučaju, da sam ja nastavila da govorim kao što sam započela, vi biste veoma brzo, onako za par minuta, izgubili interesovanje, potpuno biste se isključili, prestali bi da me slušate, možda biste onako zbog pristojnosti još neko kratko vreme gledali ovamo, a onda bi počeli da pišete nešto u te blokčiće, pa bi počeli, motorne radnje bi krenule, malo biste se okretali oko sebe, tražili sagovornika, počeli da šapućete, najzad nikako ne biste mogli da izdržite, poželjeli biste samo da izađete napolje. Otprilike to doživljavaju i učenici na času, bilo kog predmeta, kada im uđe nastavnik, učitelj, profesor ili bilo ko i obrati im se rečima, tekstovima, sadržajima, materijalima, bilo čim što je njima potpuno nerazumljivo, u trenutku se isključe, počnu da se bave nečim drugim i iza toga je jako teško da ih vratite u nastavu, da ne pričam da dođete do cilja ovako kako nam je to objašnjavala Nina. Problem nerazumevanja između veroučitelja, učenika i gradive je onako prvi u nizu problema o kome su mi pričali veroučitelji u nekoj početnoj fazi mog rada. Kasnije su mi pričali o nekim drugim problemima koje imaju u nastavi, ali prosto nije sad trenutak za to. I meni je čast i zadovoljstvo i onako veliku odgovornost osjećam da na ovom skupu kažem nešto o onome što sam radila. Koristila sam svo znanje, iskustvo, sposobnosti i kreaciju, ono što imam u sebi i radila nekoliko godina. Razume se da ne bih ni započela sama, sigurno mi ne bi palo na pamet da se ovim bavim, da nije bilo inicijative, pomoći, podrške i tako dalje, sestrinstva u manastiru Gradac i oca Vitalija. Ja sam u stvari samo išla od jednog do drugog, pitala i ono što su mi pričali upijala i onda nekako kombinovala on neki predlog aktivnosti kako bi moglo da se radi na časovima veronauke. U svakom slučaju, kad god je trebala pomoć ili kad sam mislila da možda pravim neku veliku grešku, ja sam odmah zvala da proverim da li je to nekakav put koji je pravi, jedan od pravi. Pre nego što vam kažem nešto o priručniku koji je to nastao kao rezultat tog rada, evo tu je, hoću da vam kažem šta je to što ja mislim da je važno kad razmišljamo o jednom času, o jednoj školskoj godini, o bilo kom vremenskom periodu u kome želimo da nešto sa decom uradimo. Pre svega, Kad se pravi neki program namenjen onima koji uče bez obzira na to kog su uzrasta, deca ili odrasli, onda prosto je, eto, ima neke stvari koje su meni važne, mislim da i vama mogu da koriste. Pre svega je važno da mislimo na neke uslove za uspešno učenje, da se osvrnemo na to kakav je proces pamćenja kod ljudi, da razmišljamo o tome kako i kada deca najbolje uče. Ima jedna kratka priča o takozvanim pravim i lažnim aktivnostima. Sigurno je važno misliti i na jednu onako taksonomiju ciljeva, kratko ću vam o njoj. Dalje, šta je najvažniji zadatak nastave uopšte, nastave nekog predmeta, pa i u nastavi veronauke. I naravno, šta je najvažniji zadatak nastavnika i učitelja. E sad, preleteću preko uslova koji moraju da budu zadovoljeni. Prvo, da bi učenje bilo uspešno, čovjek mora da bude motivisan da uči. Ako nije motivisan, rezultata nema ili traju onoliko koliko traje jedna ocena. Dok dobijem ocenu, iza toga meni to nije potrebno.
Učenje zavisi od kapaciteta ili sposobnosti osobe da uči, isto tako i od različitih stilova učenja, jer ne učimo svi na isti način, to znate iz ličnog iskustva, neko bolje pamti kad sluša, neko podvlači, neko pravi tabele, različiti su i načini kako mi primamo informaciju. Učenje zavisi od toga koliko je onaj koji uči aktivan u tom procesu, ako uspete da ga aktivirate na neki od ovih načina putem igrica i priča, razgovora i tako dalje, onda će rezultat učenja sigurno biti bolji. Jako zavisi od toga kakva je atmosfera na časovima. Sad pričamo onako nastavi uopšte, jel? Nas su učili u školi da kad profesor postavi neko pitanje, čuli ste koliko je važno dobro promisliti o pitanjima, učili su nas godinama u svom iskustvu, imamo da postoji samo jedan pravi odgovor. I ako je atmosfera u razredu recimo takva da nisam sigurna da je moj odgovor tačan, pa ako ga kažem može da mi se desi da dobijem neku lošu ocenu, da mi se neko nasmeši, da možda padne neki komentar, znači sad ne pričam samo o časovima veronauke nego uopšte, onda u takvoj atmosferi ja kao učenik treba da imam veliku hrabrost da kažem šta mislim ili da makar pokušam da odgovorim. Znači, reći ću samo ukoliko 100% znam tačan odgovor, a to opet ne vodi učenju i ne vodi razvoju i onako ukupni kvaliteti te nastave nisu ono što bi mi želeli. Učenje je uspešno onda kad onaj koji uči je prosto samo direktan i kad je dozvoljeno da se kritički misli o onome što učenju, kad učimo kad ne primamo samo informacije onako kao neka gotova znanja pa ih samo usvajamo, reprodukujemo, nego kad nam je data prilika da se zapitamo, da se zamislimo i uopšte da eto, kritički mislimo i naravno kad postoji primjena naučeno, kad stalno razmišljamo o tome kako da se to primeni u svakodnevnom životu. Dalje, odrasli ljudi uče i pamte, evo, mogu da primaju informacije putem verbalnog, vizualnog primanja i kad istovremeno slušaju, pričaju, gledaju i nešto rade, onda najbolje pamte. Na kraju krajeva mi na ovakvim prezentacijama koristimo video BIM samo s namerom da malo pojačamo proces pamćenja, inače bismo mogli bez toga samo izaći i nešto ispričati. Što su deca mlađa, to je onako zadatak odgovorniji, zahtevniji, a ono o čemu ja vodim računa, to je jedno istraživanje našeg poznatog profesora Ivana Ivića sa Filozofskog fakulteta. On je snimao aktivnosti svojevremeno sa timom svojih saradnika i nakon toga, kada su analizirali kako te aktivnosti izgledaju, došli su do podatka da oko 70% onoga što odrasli nude deci spada u kategoriju ovih takozvanih kvazi aktivnosti. Tu se vidi da se deca kreću, nešto rade, kao aktivni su, crtaju, pišu, produkuju i tako dalje, ali ako pitate učenike ili decu šta oni tu stvari rade, oni ne znaju. Oni rade zato što je odrasla osoba ušla u razred i rekla napišite, nacrtajte, isprodukujte i tako dalje. Oni ne vide smisla onoga što rade i onda to nije nešto što će njihov razvoj i učenje vući napred, nego eto, ispunjavaju obavezu zato što su disciplinovani, naučeni da školski sistem tako funkcioniše, uđeš u razred, slušaš šta ti se kaže. Samo nekih 30% aktivnosti spada u neke razvojne aktivnosti i ono što je odlika ovih aktivnosti to je da su deca radosna, pre svega osjeća se, onako vidi se zadovoljstvo kod njih, one imaju smisla za dete, podstiču rast, razvoj i ima kreacije. Kao na onom snimku što nam je Nina pokazala gdje su oni toliko zaokupljeni poslom koji rade da ne primećuju nikoga sa strane. E sad, učenje koje se zasniva na ovakvim aktivnostima daje trajnije rezultate, prosto se onako znanja slažu u jedan sistem, ne uči se da bi se negde zadovoljio, da bi se odgovorilo na pitanje odraslih, nego zato što to postaje deo čoveka i budi se ona unutrašnja motivacija za učenje. Deca najbolje uče kad se osjećaju onako potpuno sigurno i zaštićeno, kad smeju da kažu sve što misli, sve što im padne na pamet, ma kako to zvučalo i izgledalo. Kad je sredina u kojoj se nalaze podsticajna, prilagođena i u tom pravcu se dosta ovako priča, kad je učionica okićena ovakvim produktima stalno,
kad nudi toplinu, ali nudi i neke sadržaje, nisu samo onako prazne klupe. Kad su aktivnosti naravno prilagođene mogućnostima, nisu previše zahtevne da učenici od njih odustaju, nisu ni previše lake da ne bi bile izazovne. Treba negde naći pravu meru šta je to za njih dovoljno vredno da ih stimuliše. Kad postoji obilje sredstava i materijala koji su ovako raznovrsni, kad imaju deca prilike da sami iniciraju proces učenja, da ne budu pasivni i čekaju da uvek odrasli nešto ponudi i kaže, nego prosto napravi se takva situacija da oni sami postanu inicijatori, a odrasli primeti tu njihovu inicijativu, pa je tu i tamo ispoštuje koliko mu to vreme dozvoljava, naravno. Kad ih niko ne ometa, prekida ili požuruje i kad ono što uče ima smisla za njih, kad im je interesantno i zanimljivo i kad naravno mogu da rade svako svojim tempom, jer su veoma različiti, a mi negde se usklađujemo prema proseku, uvek se obraćamo proseku. Ja. Mi imamo u našem mišljenju neku ideju o tome da škola uopšte kod nas je jako dobra, da su nam učenici onako puni znanja, da bilo gde da odu u svet, oni postižu izvrsne rezultate i u školskim sistemima i kasnije kao stručnjaci različitih profila. Međutim, kada je sprovedeno jedno onako veliko istraživanje učenika naših osnovnih i srednjih škola na temu koliko oni znaju da primene znanje koje imaju, onda su postigli jako loše rezultate. I negde je naš onako obrazovni sistem bio veoma nisko na lestvici obrazovnih sistema i zato je na kraju krajeva krenula reforma školskog sistema onako na svim nivoima i u okviru te reforme znate da je veronauka ušla u naše škole. Po meni je najvažniji zadatak te reforme da onako učenika iz pozicije nekoga ko pasivno prima znanje, ko sedi u učionici i sluša šta mu se priča, da njegovu ulogu promeni ulogu nekoga ko aktivno uči, ko je za to iznutra motivisan, ko vidi smisao toga itd., a ulogu profesora znači da izmesti iz uloge predavača i nekoga ko samo prenosi znanje, on će uvek biti izvor informacija, ali i da mu onako pojača ulogu nekoga ko čas organizuje na malo drugačiji način. Ko organizuje tako da postoji i frontalnog i grupnog i individualnog rada i rada u parovima i ko nekako uspeva da probudi aktivnost kod učenika. Eto, do sada je nekako bilo onako u prvom planu memorisanje i reprodukovanje činjenica kod učenika, primjena naučenog je vrlo problematična u svim onako nastavnim predmetima. Analize sinteze ne postoji, a Blumova taksonomija koju sam vam pominjala kaže da je na samom dnu memorisanje, koje negde u savremenom svetu postaje sve manje smisleno zato što svaku informaciju koju želim mogu vrlo lako preko medija da dobijem. Tek onda ide razumevanje da učenik prvo znači prima informacije i zato ga dobro razume ono što mu je dato kao informacija, onda tek ide neki sledeći nivo u kojima postaje sposoban da to znanje primenjuje u stvarnom životu, onda tek ide analiza, sinteza i na kraju ova reč koja meni smeta, prevodi se sa vrednovanje, ali prosto ova Blumova taksonomija je takva i ne mislim da je neko pozvan da je prerađuje. E, to je isto nešto čemu jako razmišljam kad pravim neke programe, da se ne zadržimo samo na memorisanju, samo na prikupljanju znanja, nego i na tome da obratimo pažnju na to da učenici razumeju ono što im pričamo i da umeju to da primenjuju. I sve ovo može da se primeni i u nastavi veronauke, kao što može u svakom drugom predmetu. U savremenom svetu onako postaje najvažniji zadatak da naučite nekoga kako da uči u savremenoj nastavi. Ne samo da ga naučite nekim konkretnim znanjima onoliko koliko stignete za to vreme, nego da ga naučite kako da on sam dolazi do informacije i šta sa njima radi.
Nekako, kada se razmišlja o budućnosti, a vidim tu izazov i za veronauku, znači onako malo šire gledano, mi decu sad u školi pripremamo za budućnost za 2020. 30. 40. u kojima će se oni baviti nekim poslom, biti aktivni, a mi sad sasvim pouzdano ne znamo kakva će zanimanja tada postoje. Neka će sigurno da nestanu, nova će da se pojave. Možda će veštine i sposobnosti koje mi sad razvijamo kod njih, da im u stvari tad budu prepreka, da budu onako maksimalno produktivni u poslu kojim se bave. I otuda je jako važno, a sad ove druge tačke gledešta, verovatno će izazovi koji budu pred njima u tom vremenu biti sasvim drugačiji nego izazovi koje mi imamo danas. I verovatno onda moramo da ih onako drugačije pripremamo i da razmišljamo o tome šta je to što njih čeka u nekom periodu kad oni budu odrasli ljudi, kad oni na kraju krajeva tu sad kulturu, znanje i pravoslavnu veru budu prenosili na svoje potomke. I to je nešto o čemu treba razmišljati kada se radi sa učenicima sad. Šta je sad sa nastavom veronauke u kontekstu ovakvih promjena? Ja prosto vidim da sve ovo može da bude i jedan koncept u kome se razmišlja kada se kreira nastava veronauke. U svakom slučaju odgovor na ovo pitanje treba da traže ljudi koji imaju onako mnogo više informacije o nastavi veronauke. Ja lično verujem da svako treba da ispunjava svoj zadatak, a ja svoj zadatak razumem tako da eventualno nekim veroučiteljima pomognem da njihova nastava ide u korak sa nastavom svakog drugog predmeta, da ih naoružam nekakvim takozvanim pedagoškim alatkama i oslobodim da svoj čas kreiraju onako ravnopravno, savremeno kao što se može kreirati svaki drugi čas. Taj zadatak sam osmislila eto da uradim uz pomoć jednog priručnika koji je po jednoj manjoj celini, ali prosto to svidelo mi se tako, dobio naziv Nebeska riznica. U njemu se traži odgovor na najteže pedagoško pitanje o kome Nina pričala kako, jer teoretičarima je lako, oni se bave teorijom i kažu ciljeve koje treba da ostvarite su ti i tako dalje, a nastavnik stane pred onako konkretno jednu grupu dece koja je pritom veoma različita u Gracu ili u Raškoj i ovde u centru Beograda po broju učenika, po njihovom iskustvu, po znanju, po zahtevima, po čemu god hoćete, a vi treba da ostvarite iste ciljeve i da pronađete eto, odgovor na to pitanje kako. Pokušat ću ukratko da vam predstavim priručnik, to nije udžbenik jer nije namenjen ni prvom, ni petom, ni sedmom razredu. Dalje, ne bavi se teorijskim postavkama verske nastave, bavi se onako praktičnim pitanjima. U stvari namera je bila da se veroučiteljima da jedan set ideja šta je to što sve mogu da urade na časovima veronauke. Naravno, izabrala sam sama neke sadržaje kako to može da se primeni uz jednu čvrstu veru da će veroučitelji umeti da posle toga to isto urade na svakom drugom sadržaju koji žele da rade. U njemu se nakon nekog onako opšteg dela, znači bavi praktičnim primerima. I sigurno je da do cilja koji želite da dođete, možete da dođete na više različitih načina. Prosto nema jednog univerzalnog recepta koji bi se mogao primeniti u svakom razredu i u svakoj prilici. Morate sami da ga potražite. Pedagogija kaže da je dobar svaki put koji ne nanosi štetu detetu. Neki će biti lakši, neki teži, ali ako razmišljamo o tome šta je za dobrobit deteta s kojim radimo, onda smo na pravom putu, bar tako kaže moja nauka. Pravoslavlje kaže da postoje dva puta, jedan ispravan i jedan uz pomoć Boga, jedan bez njega. Ja sam probala da onako spojim te dve istine i da pokušam da pokažem jedan put kojim bih recimo ja išla da držim časove veronauke. Sasvim sigurno je da kada bih sa nekom drugom prilikom ili sa nekom drugom grupom ponovo počela iz početka, ja bih razne stvari usput menjala
i nešto bih izbacila, nešto dodala, prerađivala. To pozivam i svakoga od vas ko počne da se bavi nekim sličnim poslom, prosto budite samo aktivni, isprobavajte, vidite. I na kraju ja ću se opet pozvati na Ninu, posle 2 godine vidjet ćete šta je to što je bolji put od onoga kojim ste krenuli, stalno ćete se onako usavršavati. E sad, pedagozi ne mogu bez ciljeva, nekako na prvo mesto je da se odredi šta je to što je cilj posla kojim želiš da se baviš, bez obzira o čemu je reč. Pa u ovom priručniku, naravno, cilj je prvo da se učenici upoznaju sa pravoslavnom verom, da steknu svest, znanje i iskustvo. Nisam mogla da se opredelim koji izraz mi najviše odgovara, svi mi odgovaraju, treba da ima i znanje, ali i da u stvarnom životu, onako u svom iskustvu, ima osjećaj da je biće zajednice. Naravno, tradicija je nezaobilazna, neko traganje za poreklom i korenima srpskog naroda i očuvanje tradicije, bez toga ja bar nisam mogla da odvojim jedno od drugog. Takođe i jačanje ličnog i nacionalnog identiteta. Ova demokratičnost i sloboda izbora ne odnose se na izbor u ovoj državi, nego prosto na demokratičan stil vaspitanja, za koji kažu ovako u pedagogiji da je ponajbolji. Jako je dobar i autoritarni, ali ovaj daje nešto što oni drugi ne, i na neko pravo da imaš izbor šta, kad, kako i koliko, to će dati onako bolji rezultat na nekom dužem kraju puta rada sa učenicima. Naravno, da se poštuje različitost i opredeljenje drugih, i to je jedan od ciljeva, i na kraju moralno vaspitanje je zastupljeno u ovom radu u velikoj meri, pa se nekako ne može nikako zaobići. Ja verujem da svi nastojite da pravoslavnu veru deteta razvijamo onako na način koji ne znači pasivno prihvatanje teoloških postulata, već jednu živu i aktivnu vezu sa Bogom, koja oslobađa, a ne ograničava, i u kojoj je poželjno da se postavljaju pitanje i da se stalno onako preispituje svoj odnos prema veri. Zato priručnik dalje tretira neka pravila koje omogućavaju da se u učionici ostvari ona atmosfera iskrenosti, poštovanja, poverenja u komunikaciji, koja će svakom učeniku da da jednu slobodu izbora, pravo na sopstveno mišljenje, pravo na različitost, i na kraju krajeva ovako jedna dobra atmosfera da će najbolje rezultate u učenju. Pa tako u nekom uvodnom delu priča se o tome kako možete, šta sve možete da preduzmete da biste uspostavili takvu atmosferu na času. Prva sledeća onako celina, pošto je priručnik podeljen u 2 dela, u aktivnosti koje su namenjene učenicima mlađim od 10 godina i nakon toga onima koji su stariji od 10, prosto podsticaj je isti, a u zavisnosti od uzrasta rezultat koji dobijete bit će više jednostavan ili više složen. Zašto se ne bi igrali? To su meni rekli veroučitelji. Deca jako vole da se igraju i na kraju krajeva na časovima građanskog se puno igraju, tako su mi pričali, pa sam ja pokušavala da smislim što više različitih igara na kojima bi se baš igrali, a na kraju krajeva onako igra je najprirodniji oblik učenja za decu mlađeg uzrasta, i ona je samo na prvi pogled ona neozbiljna, ali ako je dobra, onda se u njoj uče i vežbaju veoma važne stvari. I kad kažem igra, ja ne mislim da neko uzme loptu pa trči za njom, prosto može da se igra sa rečima, sa slikama, sa tabelama, sa raznim ozbiljnim stvarima. To je jedna veština koja je onako važna za svakoga ko radi sa decom. Za mene reč igra ima mnogo šire značenje, pa vas molim da onako razumete u tom kontekstu i vi. Pošto deca na ovom uzrastu misle konkretno, njima su potrebni ovakvi materijalni produkti, potrebna su im pomagala u koja potpomažu učenje i pamćenje. Nije dovoljno samo da se ispriča, da uđete u učionicu i da im pričate, nego je potrebno da nešto nauče, da bi naučili da crtaju i da izvajaju i seku, donesu, prenesu, odglume, pokažu, predstave i već šta god vam padne na pamet, sve će to pojačati njihovo pamćenje.
I zato se u ovom delu priručnika prosto predlaže i insistira na pravljenju različitih materijalnih produkata koji onako pomažu detetu da njihovo lično iskustvo postane vidljivo. Njima je jako teško da objasne ono što imaju unutra, nego jedno pravljenje nečega ili nekog kovčežića, dnevnika, ovako tabele, postera ili bilo čega pomaže da ono što imaju iznutra iznesu s polja i da ovako postane za njih jasnije, razumljivije, vidljivije. Sve što se napravi od tih materijalnih produkata predloženo je da se čuva u jednom dnevniku ili pak u nebeskoj riznici, to je jedna specijalna kutija koju veroučitelj napravi. Jako je važno da ima i za svoje lične doživljaje, jer će time onako osloboditi decu da i oni svoje pokazuju. Neki od sadržaja koji su predloženi rade se u školi, neki kod kuće. Skrivena namera je bila da se roditelji dobiju kao partneri, da se aktivnosti prenose iz škole kući, iz kuće vraćaju ponovo u školu. I pritom sam ja probala onako na jedan suptilan način da se obratim roditeljima koji su mladi i koji su svoju decu opredelili na časove veronauke iz razloga što sami u sebi nemaju dovoljno vere ili nisu dovoljno aktivni u njoj, nisu u svom detinjstvu imali prilike za to, pa kažu, a pričali su mi tako, neka moje dete ide na časove, eto, nek neko drugi obavi posao umjesto mene. Pa sam pokušala da tu i tamo gde mogu na jedan fini način, ne previše nametljiv, takve roditelje ubacim u program kao pomagače, kao nekoga ko nešto malo uradi sa svojim detetom i prosto poveže se sa školom. E sad, iza toga sledi sadržaj dnevnika, ovo su teme koje su obrađivane i koje se od početka do kraja razlikuju, prosto tu ima nekih, čini mi se, 18 ili 19 različitih celina, a svaka od njih nudi ideju kako bi moglo nešto da se uradi, da čas bude drugačiji od prethodnog, da se postigne ona dinamika i različitost. E sad, redosled ovih tema naravno nije slučajan. Ja predlažem nekome ko radi da ispoštuje malo taj redosled. Naravno, ništa nije obavezno, ali nekako poređeno je, kako to kaže pedagogija, da ide od lakšeg ka težem, od poznatog ka nepoznatom, od bliskog ka dalekom, od konkretnog ka nečemu što je za njih apstraktno, jednostavno ka složenom i slično. Učenicima starijim od 10 godina takođe slede neke uvodne aktivnosti koji treba da ih uvedu u priču, a uvodne aktivnosti glase ovako: duševno zdravlje, pravila i zajednica, čisto malo da se postigne neka kohezija u razredu, i nakon toga sledi 12 celina za 12 članova simbola vere. Na kraju svakog od ovih članova data je jedna tabela u kojoj piše koliko časova treba predvideti i kako se pripremiti, koje materijale uzeti za njih. U svakom slučaju, znači, namera je bila da se veroučiteljima ponudi paleta pedagoških alatki sa kojima dalje mogu da rade u bilo kojoj oblasti, odnosno u onim temama koje su date u programu određenog razreda sa kojim vi radite. Ono što je zajedničko za njih, to je da je data struktura časova, evo, vrlo slično kao ono što smo već čuli, samo se zove malo drugačije. Uvodni deo, evokacija, inače znači buđenje. Kad god sam razmišljala ono uvodni deo časa ili nekog programa, razmišljala sam o tome kako da nekoga uvedem u priču. Međutim, kada sam počela da koristim ovaj termin, onda sam počela da razmišljam o tome kako da svakog pojedinog učesnika probudim. I meni je makar pomagalo da aktivnosti koje su pravljene budu za nijansu drugačije od onog što je kod nas uobičajeno uvodni deo. Evokacija inače znači dozivati, podsjećati, oživljavati uspomene na nešto, i ona ima za cilj da se postigne aktiviranje i preispitivanje ličnog znanja, da se malo probude lične emocije pre nego što se krene u nešto što je učenje nepoznatog.
prosto se probudi jedno očekivanje, onako otvori se za primanje novog. U fazi razumevanja značenja daju se nova saznanja, to učenik ima priliku da prati vlastitu aktivnost razumevanja i da onako pravi mostove između starog i novog znanja i da znanje povezuje u jedan sistem. Refleksija znači odbijanje svetlosti zvuka onako u prevodu, a to je jedna faza refleksije u kojoj se vraćamo malo na početak i pokušavamo da sve povežemo u jednu logičku celinu, da prosto priča ima početak, sredinu i kraj. Često se, jako često dešava da kad pitate učenike, oni kao papagaji znaju da vam nešto ispričaju. Ali nije povezano znanje u jedan sistem i nema opet one primene u svakodnevnom životu. Ovako, kad razmišljate o programu koji radite, ovo možete da primenite na strukturu jednog časa, pet časova, polugodište, da pet aktivnosti bude u ovom uvodnom delu da biste ih probudili i pripremili za nešto novo što hoćete da postane deo njihove ličnosti. Ja sam recimo za onu evokaciju uzela da vas malo probudim. Htela sam stvarno na nekom potpuno nepoznatom jeziku da vam kažem pozdravnu reč, ali sam na kraju odustala, ali cilj je bio da se eto malo probudi interesovanje za ono što sledi nakon toga. Pošto je sad onako već podosta priče bilo, čini mi se vreme za jednu malu refleksiju, pa ću ja da se vratim opet na onu tabelicu kako ljudi najbolje pamte. Kad pročitaju ili nešto čuju, prođe neko vreme, vrlo kratko ostane 10% zapamćenog, sem ako nisu duboko motivisani, ako im nije životno važno da to znanje upotrebe, da neki problem veliki reše. Samo nekako protrči pored njih. Tek onda kada istovremeno slušaju, pričaju, delaju, rade, prave nešto, pokazuju drugima rezultate tog posla, onda je šansa da zapamte mnogo veća. Za ovu priliku ovoliko i ja sam imala veliku tremu i hvala vam na pažnji.